Pravimo jednostavan čokolešnik kolač na mere. U 4 jaja ćemo dodati 1 šolju šećera sa vanilin šećerom i to ćemo sada da umutimo. Evo, umutili smo, možete i sa žicom. Dodali smo 1 šolju jogurta, možete i kiselo mleko ili obično mleko, pola šolje ulja i sada ćemo da dodamo šolju brašna sa praškom za pecivo. To ćemo malo da umutimo i da dodamo malo kakaa. Dodali smo oko 5 kašika kakaa i 1 šolju mlevenih lešnika, prepečenih, možete orase, možete i bademe, kako više volite. A da bi bio pravi čokoladni kolač, dodali smo i 100 grama čokolade iseckane na kockice. Sada ćemo ovo lepo da promešamo, stavimo u pleh, pečemo na 180 stepeni nekih 25 minuta i kad se ispeče, odozgore ćemo staviti glazuru čokolade, istopit ćemo malo čokoladu sa uljem, možete dodati i neutralnu pavlaku, slatku pavlaku, da napijete kao graniš i to je to, kolač gotov.